Prvenstvo Srbije u latinoameričkom formacijskom plesu pod nazivom Kad zastane dah, održano je sinoć u Beogradu u Sportskom centru Šumice. I osim državnog prvenstva na kome su se natmetala 4 formacijska tima, šta sad to tačno znači, to će nam objasniti naši gosti, održano je i takmičenje u latinoameričkim i standardnim plesovima na kom je učestvovalo 200 plesnih parova iz cele Srbije. Sa nama ovoga jutra Marko Stanisavljević, koreograf, i deo pobedničkog tima Ivan Marinković i Jelena Jovanović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobrodošli. I ajde, ja se sad kreću od koreografa u ovim situacijama. Ko je sad važniji? Glavni, da tako kažem. Oni koji su učestvovali ili onaj ko je sve to smislio i organizovao i tako dalje? Mi smo jedan organizam, formacijski. Diplomatski, dobro. Organizam, ja sam negde mozak, cele ove operacije, oni su praktično moje telo koje to izvode. Dobro, kakvi su bili? Bili su sjajni, bili su fantastični. Prosto osvojili su, ovim je 4. titula državnih prvaka za redom. Znači, počeo od 2005. do sada njih niko ne može da skide. Šta znači formacijski ples? Ajde da nam objasnite. Formacijski ples je... I kako to izgleda? 8 parova identično obučenih, imaju svoj performans koji traje 6 minuta. To je znači 16 ljudi na sceni, 16 ljudi na sceni. Koji su tim? Koji su tim, koji dišu zajedno, koji plešu zajedno, koji pokušavaju da tom zajedničkom snagom prenesu tu energiju na publiku. Samo energiju, nego i ideju svakog tog plesa. Znači, u ovom pitanju je latinoamerička formacija. Ta latinoamerička formacija bavi se tim latino plesovima. I onda je naša koreografija se zove, znači latino srce, corazón latino na španskom. I onda sve nekako u tom duhu, sve obojno, tom veselom, karnevalskom atmosferom. To je znači nešto što mi gledamo na filmovima, a nikako nam nije bilo jasno, dakle, to je nekako verovatno izvorno nastalo. Šta je izvor tog formacijskog plesa, kako ga vi zovete? Izvor formacijskog plesa je potreba da ples je specifičan sport, znači nije individualno, nisu pojedinci u pitanju, nego je osnova plesa inače jedan mali tim, 2 ljudi, par. A ovo sad pokušaj da se raširi na veći tim, znači na 16 ljudi. Zato što znamo i sami, i pogotovo na našim nekim prostorima, kolektivni sportovi su mnogo popularni i mnogo više uspeha imaju. Znači moderniji je taj formacijski ples od... Atraktivniji, razumljiviji publici, zato što je... Nekako i publika ima osjećaj da učestvuje pri tome. Ima osjećaj da učestvuje zato što je energija mnogo veća. 16 ljudi koji daju energiju u jednom smeru mnogo lakše prenesu tu emociju na publiku nego svaki par pojedinačno za sebe. A vama, da li je lakše da igrate samo vas dvoje? Da. Šta je vama, dakle, onako, ajde da kažemo, osnova plesa kad razmišljate o plesu? Da li par ili to kao 16 ljudi? Jel može da bude 16 ili može da bude i manje? Ili više? Praksa je 16, znači to je 8 parova, to je neki međunarodni standard. Može da bude i manje, ali to je praksa koju niko praktično ne koristi. 8 je tako dobra cifra, zato što mogu lepo da se pravi slike na podijumu, da se pravi simetrične slike. To je dosta bitno, znači kako su oni postavljeni, da ta simetrija postoji, da postoji ta kompaktnost. Dobro, ali prvo plesači moraju da budu individualci, je li tako? Da. Moraju da budu jako dobro tehnički pripremljeni da bi mogli kasnije, znači tom svojom individualnošću da doprinesu tom. Dobro, a da li je komplikovano generalno? Jeste, zato što moraš paziti na neke mere, moraš da znaš gde se nalaziš u svom koordinatnom sistemu. Da gledaš druge ljude. Da gledaš druge ljude. Svih. Znači nismo sami, moramo da obraćamo pažnju na svih, na sve ostale parove koji su oko nas. Dobro, a vas dvoje ste par u tom formacijskom sistemu, je li tako? Ili kako to sad sve izgleda? Niko nisu par. Ne postoji to kao ni par od tih... Postoje parovi koji inače vežbaju zajedno, ali... Čekaj, ništa nismo razumeli. Da li imate 8 puta po 2 ljudi koji igraju... Da, dešava se recimo i u toku koreografije da se zamene parovi. Aha, momci igraju sa drugim devojkama, pa se tu vrti, pa se to... A dobro, mora da bude 8 muškaraca i 8 žena. To je drago. Dobro, hvala što ste bili sa nama. Ajde da zamislim i 14 ovde da su. A da gledamo sad samo vas dvoje. Čestitke na ovom pestaru. Šta ćete da nam odigrate? Odigrat će nam jedan ekstrakt iz koreografije. Mi smo izvukli najefektivnije delove koje će nam oni sada izvesti. Dobro, će biti teško bez ovih ostalih članova? Hoće. Oni kao da kaže pa i neće. Evo izvolite.
noches en mi cruda soledad, si en la luz del alba sé que tú me extrañarás. Lloraré las penas de mi corazón enamorado, sufrir el lamento de este corazón ilusionado, pero no te voy a perdonar, yo sé que no volveré a pecar, estas viejas trampas no funcionarán. Po Boga mi jeste bilo najefektnije. Čak smo se i mi zapitali da li je naš studio dovoljno veliki da primi ovakav ples. Svaka čast. Hvala vam puno. I hvala i vama što ste bili sa nama. Nećete da pobegnete još? Nećemo da pobegnete. Samo mi da pozdravimo gledalce. Hvala što ste gledali jutarnji program, Popodne hronika, to znate. Vidimo se mi sutra. Doviđenja. Prijetno.